Ajde, čekamo projektil. Ajde Ivana, čekam te. Tu možeš, aj pusti se. Dobro, pusti. Ajde. Očajnička borba za život. Ja ću još malo niže pa ću Pa daj se spusti, gledaj. Ajde, spusti se, dočekat ću te. Ako ne odeš u drvo. Je. Da, spustit ću se, možeš misliti. Ajde, ajde. Ono gore je bilo blizu, znaš šta, ono je bilo borba za život. Ovaj carin je lud totalno. E, to je dobra staza, to je dobra. Koči! Ovo je bilo nekontrolirano kretanje. Ajmo dalje na